Ruž, da ti dam ruž. Da ti kažem, ti imaš lepa usta, tako da imaš i zdravu boju usana. To tebe i zavarava, ti se zato i ne šminkaš, vidiš ti to, pa se ne šminkaš. Da su ti bleđa usta, ti bi se šminkala češće. Ali ide tebi sve, ti imaš špansku lepotu. To. Na to sam mislila. Kaži mi, ona bih ja za dobro ruke. Šta ćeš da vučeš dole? Ako tu belu haljinu nosiš, pa ne znam. Možda ti je tako i... Pa može da probaš. Ovo je moja 100% kamer isto.